Sezona ovih koncerata na otvorenom je baš u jeku, uvek neka trka, frka, tonske probe. Da, uvek me je zanimalo kako izgledaju te tonske probe. Nisam znala da to može toliko da potraje dok nismo otišli na koncert Like a Fest. Da, čak nam čovek nije ni dao intervju pre, već sad i crtim posle koncerta. Koji je bio dobar, možeš priznati da nemamo priliku u Beogradu da slušamo takvu vrstu muzike često. Pa i nemamo. Imali smo probe pre 2 nedelje traje ova turneja. Pa sednemo kod mene kući i sviramo. Treba nam mikrofon, kažem ti. Danas na ovoj tonskoj probi bilo je malo tenzije, jel ste uspeli da sredite sve stvari na kraju? To je uvek tako, mislim, zato što su akustični instrumenti i ljudi nemaju puno iskustva sa akustičnim instrumentima. Ali, na primjer, u Londonu smo imali od ovog 100 puta loše ozvučenje. Sad je bolje. Po čemu se razlikuju koncerti u Beogradu u odnosu na inostranstvo? Beogradska publika je malo drugačija. Ne znam kako da objasnim kako oni reaguju ili kako oni doživljavaju. Mislim, Beograđani su Beograđani. Mislim, kao oni žive u glavnom gradu i tako i ponašaju. Zašto? Nikad ne isključujem mobilne telefone, na primjer, to je meni malo čudno. Koji je ovo koncert po redu u Beogradu? Nisam nikad računao, ali verovatno nekih 10. 12. tako nešto. A sljedeći koncert je na Exit u Novom Sadu. I šta kažeš, dobro prošla ova nedelja za nama? Pa s obzirom na to da je bio Exit, dobar provod. Da, i da nas očekuje sad Eho od 10. do 13. jula na Lidu. Tako je, oni imaju 4 stage-a i skoro duplo više izvođača nego na Exitu, 92, Dark Wood, Morčiba, Only Child. Pa Party Breakers, Brandon Walsh, Sonic Youth. U svakom slučaju, za svakog po nešto. Da idemo da pitamo, da nas puste ili da tražimo događaje ovde po... Ajde, idemo pitamo, šta? Hoćemo da idemo da vidimo da li će da nas puste. To se sve.